Odbojka je svakako jedan od najpopularnijih sportova kod nas, a naročito među devojkama. Gost ovog jutra, Ljiljana Ranković, jedna od najuspešnijih odbojkašica Valjeva, a trenutno kapiten odbojkaškog kluba UB. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam na vašem pozivu. Zadovoljstvo je biti sa vama danas. Pa evo, Ljiljana, kako je došlo do toga da uopšte prođeš jedan veliki put od Valjeva preko evropskih klubova do ponovo svog kraja, da tako kažemo? Kako si počela uopšte da se baviš odbojkom i kako si je zavolela? Pa znate kako, to je bilo davno. Mislim da sam bila treći razred osnovne škole, Andra Savčić Valjevo. I onako nekako preko leta bila sam sa porodicom i tada su bile aktualne, ja mislim čak, da li je svetsko prvenstvo odbojci, slagaću vas, muškarci. I nekako ja sam to gledala, meni se to svidelo, ja sam tu kroz priču provukla ovoj porodici da bih ja volela da se bavim sportom, što je njima možda bilo čudno da se bavim odbojkom, uglavnom sam volela da se igram sa bratom, sa dečacima, da igram futbal, da budemo nekako u tom društvu. Negde sam ja o tome razmišljala, ali nisam shvatila da će to tako brzo doći. Onda smo u septembru krenuli u školu posle tog letnjeg raspusta. Ubrzo su delili flajere za te, da kažem, odbojkaške treninge u školici. Ja sam se sama prijavila. U početku je bilo čisto da vidim da li sam ja za to. Stvarno mi se svidalo, stvarno sam zavolela taj sport. I eto, da kažem, odavde sam krenula i nastavila put ka Beogradu, ka Ligi šampiona, ka Francuskoj i opet sam se vratila. Iz tog najranijeg perioda, ko vam je ostao od trenera nekako u sećanju? Sa kim ste najviše radili? Pa nekako, najviše sam i ostali, da kažem, profesor Trindić i Mile, koji su tada bili u toj osnovnoj školi. S njima sam onako, da kažem, i krenula te neke prve korake. I uvek kad pričam o tome, nekako mi je to ostalo u najlepšem sećanju. Ali stvarno sam sa dosta trenera radila. I kao sportista svako ima i one trenere koje je više voleo i one trenere koje, kažem, manje voleo, ali mislim da je to sastavni deo života jednog sportiste i da prođete i ovakvog trenera i onakvog i kroz razne, da kažem, i probleme u sportu i te, da kažem, ajde, radosne trenutke. Kako ste se odlučili da odete sa 14 godina u vizuru? Pa to je prvo bila onako, da kažem, odluka moje porodice, pošto sam ja bila maloletna i nekako nije u redu da ja donosim tu veliku odluku. To mogu najviše da zahvalim mojoj mami, jer ona je bila ta koja, da kažem, ipak je teško kao roditelj kada treba da se razdvojite od deteta, kad vam dete ima 14 godina, šaljite ga u jedan veliki grad, da nekako krene sama svoj život. Ona je donela tu odluku. Naravno, moja želja je bila da ja odem, da napredujem, da vidim dokle mogu da stignem, šta mogu da uradim, jer sam stvarno to jako želela. Sam taj odlazak u Beograd i razdvajanje od porodice je zaista bio težak. U početku mi je bilo samo da se vratim kući, samo da se završi, samo da dođe vikend, ali vremenom sam se navikla i nekako je to postao moj život. Pretpostavljam da je rad u Vizuri bio mnogo ozbiljniji i Vizura je jedan veliki klub. Tako je, ja sam sa Vizurom osvojila, 4 godine za redom smo osvojili titulu, bili smo prvaci Srbije, igrali smo Ligu šampiona, stvarno smo imali jedan sjajan tim. Bilo je teško, jer kad pogledate, to je neki, da kažem, ozbiljan rad. Već tada počinjate da budete profesionalac, a taj profesionalni život je, da kažem, malo teži. Nema više toliko vremena za neke stvari, za društvo, za porodicu, čak ni za školu. Stalno je neka jurnjava iz škole na trening, s treninga u školu. Tako da je, zaista je teško, ali kada volite to što radite i kada ste dovoljni uporni u tome, svaka upornost i svaki rad se na kraju stvarno isplati. A posle Vizure, Evropa? Posle Vizure, Evropa, Francuska i tek tada, koliko mi je bilo teško da se tih, da kažem, 13 godina odem od svojih. Hajde opet da kažem, Beograd je blizu, Valjevo je tu, moji su mogli da dolazi, ja sam mogla da dolazim kući. Već kada odete u inostranstvo, znate da ste na 1000 i nešto kilometara daleko od svoje porodice, da više nekako nema ni proslave tog Božića, Nove godine, Uskrsa, rođendana. Jednostavno propuštate stvarno mnogo stvari u životu. Meni je stvarno bilo u nekim situacijama preteško, ali opet kažem, sve se to isplati na kraju sa tim nekim radom i da jednostavno jasno bude u glavi zbog čega i zašto ste se odlučili da odete toliko daleko.
Koliko se razlikuje rad u Francuskoj i da li se razlikuje rad u Francuskoj i ovdje kod nas? Razlikuje se, stvarno se razlikuje. Ne mogu da kažem da, evo ja sam sada ponovo u Srbiji, stvarno smo da kažem, svi klubovi nekako imaju mnogo ozbiljniji rad i mnogo ozbiljniji pristup sportistima nego iz onog perioda kada sam ja bila u Srbiji. Ali što se tiče Francuske, to je stvarno onako jedan ozbiljan rad, jedan, mislim, teško je i nekako u jednom trenutku čak pomislite, ja sam čak u jednom trenutku pomislila, toliko mi je teško da ono, ne znam da li ja mogu sve ovo da izdržim, ali kada odete tamo, prvo vi ste stranac, a drugo ste profesionalac. Vaša jedina obaveza je zašto ste vi plaćeni, znači to je vaš posao. Nije više toliko, ok, vi volite taj sport koji trenirate, ali je to vrsta posla. Vi ste tu da radite, da napredujete, da slušate i da nekako budete, da kažem, ikona kluba koja će klub da predstavi u najboljem mogućem svetlu. Onda povratak u Valjevo. Da, povratak. Povratak u Valjevo se desi 2019. godine kada sam ja imala ozbiljnu povredu u polufinalu Francuske lige, gdje me čekala još jedna operacija. Dogovor između mene, mog menadžera i kluba u Francuskoj je bio da je nekako bolje da se vratim u Srbiju, da odradim tu operaciju sa mojim doktorom, jer nekako već sam radila s njim i on zna o čemu se radi i koliki je oporavak i šta mi je potrebno, šta mi nije potrebno. Vratila sam se u januaru da se operišem. Došla je ta operacija, onda je trajao taj oporavak, da kažem, malo duže. Već je počela korona, tada je bilo zabranjeno i sami znate da smo bili u karantinu i policijski čas. I nekako ja u tom trenutku nisam mogla ni da radim oporavak kako treba. Nisam mogla da idem na fizikalne terapije, na sve ono što mi je bilo potrebno. I ljude sa UBA, Darka Glišića, vrlo dobro znam još iz 2014-15. godine kada sam sa Vizurom igrala finale kupa na UBU. I kroz priču uvek smo tako, kad smo razgovarali o sportu, o svemu, bilo je hajde da se vratiš jednog dana ili kad budeš završavala karijeru, voleo bih da to bude na UBU. Nisam nekako s jedne strane očekivala da će to biti tako brzo. Desila se ta operacija, onda sam imala problema što se tiče tog kluba, oni su imali nekih finansijskih problema, problemi sa koronom, da li ćemo moći da se vratimo, da li ne, neke devojke su ostale tamo i po par mjeseci nisu mogli da se vrate kućama. Tako da sve je to nekako bilo na bum. Kada sam se operisala, oni su došli da me posete i tako smo pričali o sportu, o dešavanjima u Srbiji, o deci, o čemu treba da vode računa, što treba da se radi, šta ne. I došli smo na tu temu da li bih ja mogla da igram u Srbiji. U početku mi je bilo onako, nisam razmišljala o tome da sam spremna još uvek da se vratim. Nekako navikla sam se na taj život u inostranstvu. Onda sam razmislila, razgovarala sa porodicom, sa mamom i sa bratom i došla do zaključka da postoji toliko operacija, možda je i dobra stvar da se nekako vratim, da se oporavim, da budem tu s mojima, da mi je tu doktor, da mogu da odradim stvari koje treba da odradim i onda da se ponovo vratim u inostranstvo. Oni su napravili, da kažem, tu zdravu priču, želeli su da naprave ekipu za osvajanje, što smo i uspjeli. Te godine smo i postali šampioni Srbije. Evo ove godine smo se posle 4 ili 5 godina kvalifikovali u grupnu fazu Lige šampiona, što je za jedan grad kao što je UB zaista, da kažem, ovaj veliki uspeh. Pa evo, nedavno je baš bila ta utakmica i kakvi su utisci igrati ponovo evropske utakmice, ali na domaćem terenu. Da, pa ja sam nekako onako i u Vizuri smo, kada smo osvajali te titule, igrali te evropske utakmice i stvarno je to jako lepo osjećaj kada jedna od najboljih ekipa u Evropi dovedete u svoju zemlju. Nama je prvo kvalifikacija koje smo trebali da prođemo, to je bilo protiv Olimpijakosa. Nekako ja mislim da niko u tom trenutku nije verovao da ćemo mi da pobedimo jedan Olimpijakos. Što smo i mi pričali o tome, ali smo nekako i u te utakmice ušli onako opušteno, ali sa željom da pokažemo šta možemo i koliko možemo. Naravno da početak sezone nije sjajan, imamo dosta izgubljenih utakmica, izgubili smo taj super kup od Lajkovca. To je sve sastavni deo sporta. Jednostavno, teško je nekako sklopiti te sve kockice i sklopiti ekipu, ali ja i dalje verujem da tek je početak, još nismo završili, da kažem, tek smo evo u decembru, čeka nas težak period, imamo i grupnu fazu Lige šampiona, imamo i sad i polufinale tog kupa,
svašta nešto, ali opet mislim da te kockice nekako treba da se slože u ekipi i da će na kraju sve to stvarno, da će se rad i taj trud što radimo upravo od avgusta evo već isplatiti na kraju i da će sve biti baš onako kako treba. Kao što sam rekla, niko nije verovao da ćemo proći Olimpijakos, ali smo u tom trenutku pokazali da iako smo mlada ekipa, iako devojke koje igraju sa mnom, ima njih dosta, ovako da kažem, mlađih, te koje su napunile 18 godina, možemo da napravimo nešto značajno i mogu one da naprave jedan veliki uspeh koji će sutra u karijeri zaista mnogo da im znači. Koliko je bitno da igračice budu duže vremena zajedno i da igraju, da se bolje poznaju? Pa bitno, evo, mene su stalno pitali kako ste vi u vizuri tako, koliko ste puta osvojili, koliko... Nekako mi smo i odrasli zajedno, jer opet to su sve devojčice koje su dolazile u Beograd sa strane, a imale su tada 13-14 godina. Kao što sam rekla, kada dođete sa 13-14 godina, jako ste mlade, da kažem, i ulazite tek u neki pubertet i daleko ste od porodica, nema više, nije tu mama da se brine o vama, nego jednostavno sami brinete o svim stvarima i to je nekako bilo teško. Možda je baš to ono što je nas zbližilo u tom trenutku, da jednostavno mi postanemo jedna velika porodica i da se nastavi taj niz osvajanja što se dešavalo sa vizurom. Mislim da je bitno da generalno i trener i ekipa budu godinama zajedno, jer tada se upoznavaju, znaju mnogo više, na primjer, igračice mnogo više znaju o treneru, u kojim situacijama, kako treba da se postave, a i trener mnogo lakše upozna igračice u kojoj situaciji, na koji način može da i da objasni taktiku, ali i da kaže šta nije dobro, a šta jeste dobro. Ali nekako opet teško je. Teško je u Srbiji zadržati ekipu zajedno, jer nekako sve devojke traže da ide u inostranstvo, gde će imati bolje uslove, gde će bolje raditi. Tako je bar bilo kada sam ja bila u Srbiji. Sada je već neka druga situacija, da kažem da što se tiče odbojke u Srbiji, stvarno ima dosta klubova, dosta dobrih trenera, ljudi koji stvarno vode računa i o fizičkoj spremi, i o poravku posle utakmice, i o zdravlju igračica, i da kažemo tim finansijama, i o tome kako treba da se vodi klub. A voditi jedan klub treba početi od tih najmlađih kategorija i tih trenera koje prvo trebaju nekako da nauče te devojčice sportskom ponašanju i kulturi i onda da grade, da kažem, tu stranu odbojke. Koliko možete da prenesete svoje iskustvo tim mlađim igračicama? Pa ne znam, ja se trudim stvarno svaki dan i da im objasnim i nisam stvarno, ajde, ja sam tu među najstarijima, nisam onaj tip osobe, niti sam ikad bila i pre, gde sam bila najstarija u klubovima, da držim neka predavanja, da ih sad ja nešto tu grdim ili ne znam, stvarno nisam taj tip. Trudim se nekad stvarno i da budem oštra ako je to potrebno u nekim situacijama, ali čisto da ih naučim da sport nimalo nije lak i da je skroz okej izgubiti utakmicu i da je skroz okej izgubiti za trofej, ali da se ne dešavaju stvari da izgubimo olako, da jednostavno i ako se desi da izgubimo, da to bude dala sam 100% sebe, ovo je bilo 100% danas i više nisam mogla. Da nauče da je sportski život težak, da moraju da bude profesionalci, da u nekim stvarima ne postoji imam trening, ali moje drugarici je rođendan, toga nema i da jednostavno rade na sebi i da shvate da koliko god voleli taj sport, treba prvo da igraju i da rade to što rade zato što vole to što rade. E, tek onda da kažemo te neke finansijske situacije, da sutra sebi obezbede, da kažem, lagodniji život. Da posle te odbojke mogu da nekako idu na neku drugu stranu i da rade neke druge stvari koje do tada nisu mogle da rade. Pratite li Valjevski? Pratim, teško mi je da odem na utakmice, želela sam, naravno ima tu dosta devojčica i koje lično poznajem i pre sam pratila, evo, Jana Mitrović, sada je pomenem, ona je od odbojkaškom klubu Tent iz Obrenovca, jedan sjajan igrač, jedna sjajna devojka, pratila sam i nju dok je bila u Valjevu, nekako je htela da kažem da poveća nekako taj nivo i da proba da igra tu najjaču ligu trenutno u Srbiji, što je odlično i da zaista, evo, prvi je napadač ekipe Tenta iz Obrenovca.
Teško mi je nekako da odem na utakmice jer uvek se uklopi ili kad ja imam trening ili kad ja igram utakmice. Baš sam pratila da su devojke 3-2 pobedile, ja mislim, ekipu koja je prva na tabeli. I ovom prilikom želim da čestitam i njima i treneru i želim da im kažem da stvarno treba da nastave da rade i da vole taj posao i najbitnije da slušaju trener. I kakvi su vam neki planovi za dalje? Pa iskreno ne znam, to i prošle godine kad sam se vratila, to jest kad sam se vratila u Srbiju prošle sezone, svi su me prvo pitali što sam se vratila, da li planiram ponovo da idem u inostranstvo. Nekako i zbog težine tih povreda i svega, idem korak po korak. Da kažem da zdrava završim ovu sezonu, da vidimo kako ćemo da završimo, koji su planovi kluba, koji su dalje moji planovi. Možda postoji mogućnost da ću ja i završiti karijeru, da li će to biti ove godine ili sljedeće, to ću da vidim zbog zdravstvenog stanja, ali sve o svemu idem korak po korak. Ne želim da donosim neke odluke ishitrene, da kažem da ostaću, da neću ostati, da završit ću. Jednostavno korak po korak, imamo da kažem utakmice i Lige šampiona i naše lige koje treba da odigramo i u Ligi šampiona ako igramo sa najboljim ekipama Evrope, da pokažemo što više možemo i jednostavno kad se sve to završi, onda ću da sednem, da dam sebi odmora nekih 7 dana i da donesem pravu odluku. Ljiljo, hvala što ste bili moj gost ovog jutra. Hvala vama. Moj gost je bila Ljiljana Ranković, jedna od najuspešnijih odbojkašica Valjeva, kapiten odbojkaškog kluba UB. Pogledajte nas i u repriznom terminu. Prijatan dan.